Slušaj sad ovo. Pogodi da li je ovo crtež deteta ili slika vredna milione. Sviđa mi se ovo pitanje, može, ajde. Šta je ovo? Ovo izgleda jako, rekao bih, umetnički. Tako da je ovo slika nekog umetnika. Nemaš pojma. Da li je moguće? Ovo je dete, da. Ovo je dete Ovo je nacrtano. slikalo dete 4. razreda, inače. Inače, ne volim ovakve slike umetnika, baš zbog toga, jer nemam uopšte, ali ajde da probam da se malo udubim. Ne umeš da oceniš Ne mogu da pravu ocenim vrednost. pravu vrednost, da, ajde da probam. Idemo dalje. Što si se uzbiljio? Dobro, brate, pa stvarno, ako je ovo nacrta umetnik, neki je, ovo je dete, ajde. Ovo je dete, tako je. Dobro je rekao, brate, stvarno. I još da mi kaže da je prodato za 150 miliona pa da gasimo, da motamo kablove. Evo jedna prelepa slika. A mogu ti reći da ovo stvarno može da bude umetnik. Ajde neka ovo bude umetnik. Tačno, ovo je umetnička slika. Mislim da je ovo neko ludilo prodato za neke 50 miliona faza, tako nešto. dobro. Šta misliš o ovoj slici? Interesant. Kako ti deluje? Deluje kao da je moglo neko dete da nacrta i da oboji. Napredno dete. Napredno dete, da. Rekao bih to, ajde, ovo je dete. I bio si u pravu. Ipak imaš taj... Ovo je neko dete To što oko. išlo na likovno.